On se ne javlja, a? Kao neko nejavljanje, te priče. Halo, halo. Halo? Izvolite. Jesi live? Ne. Što nisi live? Ridovao sam Dačmana kao brata jer sam radio s ovim ovo. I slomio si, ali na live-u si, nemoj da ga slamaš. Ajde, slušaj, Ala. Slušaj pitanje. Objasni mi. Znači ovako, gledam Čodin vlog, okej? Dobro. I Čode je rekao da ste dobri sa Muđom i ti nisi iskočio i odgrizao mu grkljan. Objasni zašto. Gde je tačno? Možda pustiš na live-u da vidim bar. Evo, sad ću da pustim. Evo, sad imam dokaz, Boris. Gle. Drugari od bake praseta najbolje. Ti si rekao, drugari smo bake praseta. Ti si mene izrespektovao. Prva stvar, bio sam mrtav pijan. To da se zna odmah. Dobro. Sekund, ulazim u tvoj live. Okej. Ne, ja sam rekao si bio pijan 5 dana, si nisi trezni. Odmah sam te odbranio. Hvala puno i to je istina. Zato i nema vlogova. Okej, da. Jesi ušao na live? Da. Če mi smo drugari od bake praseta najbolje. Jeste si i s mužom dobri? Jes. I s mužom? Policijom. Sa policijom drukali ste da ste dobri s Muđom. Dobro, znači ti si hteo da mene privede policija, da se ja pozdravim s mužem da me privede policija. Ne! Sorry, da! Da te privede policija i da razbiješ Čodi glavu o volan. Dobro, hoćeš sutra da odem gde on živi, u Požarevac, i da držim karton Muđa s našoj Srbine. Brate, samo tvoja želja. Turku, ja da sam napravio cirkus, znaš da bi bio cirkus, stvarno. Brate, Sutra ću da odem u Požarevac busom i držati taj karton, evo ako misliš da sam ja govno. brate, za samo ovu želju što si teo da me respektuješ, ja ti verujem. Eto, respekt i za tebe, znaš pod jedan da sam bio pijan, Da, pod dva, da je to bilo da se izbegne organima reda. Znaš. može, pošteno, opraštam ti. Rukujem ti preko mikrofona. Ajde, zbogom. Bogom. Ele.